Ko je jači, aj? Nema bežanja se. U mamu mu jebem. Mora sam, brate. Jebem te usta, dobro si me uvatio. Dobro si me uvatio. Sas. Mamicu ti jebem, dobar si. Dragane, smiri se malo, Dragane. Smiri se malo zapaljati s noge, ugaj. Jaču i mamu ti jebem, dobar si. Ne menja, mamu ti. To je Todro, Dragan. Ne, brate, ovo ovo je je... Dragan, da ja na ruta biram. Kad izabere karakter koji mi odgovara je lagano. Šta radim Ono da te pere, gubiš? Dragan, jebać. Kaže gubim, brat. Pa ovo te usralo da me pogodiš, Pere, iskreno. Nije me usrao. Iskreno. Pa i tebe sere, brat. Pa i mene sere, ali tebe se usralo baš. Ajde. Kemi? Ajde. Leto je... Koliko sam mir da blokiram? Dojaci. Sve blokiranje. Ko je ovo? Živno majka. Demo, aj javi se. Vidi ga, bre! I ne vidim šta radi, brat. Ne smiješ što. Odvalio me. Baš si priznao. Odvalit će me, boga mi. Šta radi, Dragan? Da li je ovo normalno, bre? Da li je normalno, bre? Polako. Ja ne uverujem, a co? Koji hit, a? Šta kažeš za ljudi za ovaj hit? Budala, gledaj kako me napao, budala. How? Gledaj kako me napao, ja pričam, kamera me napao. Kaže, Je li istina? koliko fejkuje. Kunem ti se, nisam igrao. Piši se na snimku, Kunem ti se, nisam igrao. Piši se na snimku, nisi mogao da igraš. Spička, ovo si mi tako Ne napao. vezi, nije to. Jes, tako je, Nije to bilo. iskreno. Dobro, ne vezi, tako. Šta sam? Oh yeah. Šta ko me napao ko pičke, ubio me kao. Ko je lažovčin? Ko? Imao si crvenci bio skroz, brat. Budala. Samo hit.